Dobro. Jel ti slažeš sa Dukijem, jel Mila? Doki? Ajde Doki, stavite. Doki. Šta vi to Dule radite? To je problem. O, ti si majstor za kocku. Samo što smo sad kocaka nešto razbašurili. Neke su već spakovane da putuju. Sad će Duki da ponovo uključi. Sad će to Dule, Mila, ne brini se. Isidoro, šta je to, Mila? A kocke, Mico, su završene. I se s kockama više nećeš da igraš. A gdje je Dule? Ko? Mica, Isidoro, aj poljubi Dukija. Ajde poljubi svoga batu. Ajde bato ti nju. Ajde, Orane. Bravo! Bravo, Doro! Šta mami da daš, jel? Šta mami da daš?